Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, hram Svetog Save. Došli da obiđem posle mesec dana kako napreduju radovi. Kao što vidite, unutra je skoro sve pa završeno. Spolje su ostale malo još stvari, mora da se poradi, zato što ovo se recimo iza mene nije pomerano na 3 meseca. Što se tiče betoniranja, kao što sam vidim, sve je izbetonirano, samo treba da se postave kocke. Vidim da su dole obeleženi neka parking mesta. Sad ja ne znam da li će to biti parking mesta za ljude koji obslužuju hram Svetog Save, naravno, i sveštenstvo. Nisam baš upućen, to nisam siguran. Pretpostavljam, pošto su već odšafirali, što se kaže, uradili, mislim da bi to trebalo bude to. Mnogo sitnica, mnogo nekih stvari je ostalo u odnosu na onaj dolazak od pre mesec dana. Ok, napredovalo je, otprilike ja mislim za jedno mesec dana će biti popločano sve. To je ono što se tiče radova i popločavanja, naravno da se završe ove sve sitnice, rupe, da se popuni sve. E sad ono što ostaje, to je, kažem, zemlja okoli, kako će oni to regulisati, šta treba, da li treba, verovatno treba zid da se izliva, kao što je ovaj zid ovde, pretpostavljam da će biti celom dužinom izliven taj zid i onda se naprave ti kanali za odvod vode, verovatno je to. Unutra je prelepo, znači kripta je kompletno završena, sve je završeno, kao što videli, veliki broj je mozaika, znači ja mislim da nije ostao ni jedan mozaik da nije urađen, ostalo je samo ispod mozaika da se urade one, ja ne znam kako se to zove, ispravno kažem, to su one kocke, one, to sam vidio, ali ne znam ime. U svakom slučaju, prelepo ovo sada izgleda, vidim da su ispred, kao što je na početku snimka, postavili su ispred i neko osvetljenje, baš lepo, sada stvarno ovo dobija neki totalno drugačiji izgled. U svakom slučaju, kada bude završeno, bit će prelepo. Hvala vam puno, hvala prima svima koji pratite moj kanal, hvala svima koji ste novi na kanalu. Idemo dalje još malo sa snimkom, naravno, ostanite na istom mestu. Evo, ovo je onaj deo o kome sam ja pričao. Malo pre, verovatno tu ima nešto sporno, pretpostavljam, vidite da se tu radi i kanalizacije i sve komplevale. Treba to prvo da se završi, pa onda da dođe do zidarskih radova, do izvlačenja. Verovatno je to problem. Vidim da je ovde do pola ozidano, kao što vidite. Ovde ostaje jedan deo od 4-5 metara da se to dovrši. Ovo su sve neke nove sada kocke, neke nove rupe, nešto se dešava, šta, ne znam, ne bi znao da vam kažem. Dalje ćete to najbolje vidjeti. Znači vidim da su ovde napunjeni, vidite, ispusti za vodu, sa strane, ispod zemlje idu cevi, to je za kišnicu. Lepo sad ovo izgleda. Plato je ispred hrama. U užasnom stanju je čitav ovaj plato. Evo, pogledajte. Taj plato je napravljen kada prilike je počelo neko ozbiljnije zidanje hrama Svetog Save. Naravno, očekuje se da se uradi plato i ispred hrama i plato ispred biblioteke. Evo vidite i dole kako to trenutno izgleda. Dole su čak povadili i kocke. Zafoljeno nekom izgleda. Što se tiče zgrade biblioteki, verovatno se svi pročitali već. Pisalo su nekoliko navrata o tome da će zgrada kompletno da se renovira i da će ostati na istom mestu, neće menjati.
iako je bila priča o tome da će ona da se izmešta i tako dalje, možda u samo trenutku kada bude bilo rađeno, pošto mora cela biblioteka da se renovira i unutra, znači spolje iznutra i kompletno se ovo mora da se radi. Međutim, ovaj park ne može da se radi posebno biblioteka, znači on će se raditi u trenutku kada bude bio rađen kompletan park ispod samog hrama Svetog Save, gde se nalazi bista Karađorđa. To bi otprilike bilo to. Sada, ja sam načuo da bi to bilo navodno ove godine. To je bila priča pre, naravno, korone. Međutim, ja ne verujem da će to biti ove godine, jer dok posle završetka samog hrama i oko hrama, tek onda bi možda moglo da počne. Znači, u najboljem slučaju, negde krajem godine, možda neka kasna jesen bi to moglo da počne, ako dozvole u uslovi i normalno novčana sredstva, jel znate koliko su veliki to izdaci, s tim će kompletan park biti zatvoren jedan deo, onda će selektivno to se radi, jako je lep nacrt onoga što sam video i bit će posebno još više drveća i tako dalje, tako da to ćemo, ali o tome, o tom potom, da ne pričamo dok do toga ne toče, naravno. Hram kao hram, prelepo, nema šta. To bi bilo to za danas, hvala ljudi svima, hvala na podršci, hvala na komentarima, hvala na svemu. Vidimo se i sutra, naravno, ostanite na istom mestu. Još jedan prelep kadar za kraj videa. Pogledajte. Ovo su stvari koje ja jako često volim da prikažem i volim ovako nešto da vidimo u gradu. Kao što vidite, ružičnjak. Bravo za naše majstore iz gradskog zelenara.